svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje stočarstvo. O, prase, baš si slatko. Rado bi tigricko te tvoje ušiće, znaš? Uletim ako možeš. Ja letim, ja sam super svinja. Da vreme provedeno u kući može da bude kvalitetno. U ovoj teškoj situaciji pokazala nam je porodica Veljković iz Petrovca na Mlavi. Ćao, ja sam Lana. Svoju kreativnost na delu pokazali su nam Marko Veljković, inače član benda Art Dealer i njegova ćerkica Lana, koji su osnovali lutkarsko pozorištance Lana Star. U početku su im publika bili članovi uže porodice, a odnedavno svoje predstave prikazuju i online putem Facebooka i YouTubea. Evo kako je nastala ideja i je realizovan ovaj mali, ali veoma u ovo vreme značajan projekat. Ćao, ja sam Marko. Na ideju smo došli tako što smo u vrtiću jednog dana imali radionicu deca i roditelji, pa smo za zadatak imali da napravimo kao neku mini predstavicu, kao lutkarsku, i sa određenim likovima. I tako, kad nas je zadesilo vanredno stanje i karantin, došlo nam ideje da napravimo što više likova i da možemo da napravimo, to jest usnimimo što više različitih priča. Lana i ja glumimo predstavice, a publika su nam moja supruga Jelena i najmlađa ćerkica, to jest mlađa ćerkica Jelena. Ha, pa vidim ja da si ti super. Ha, a i ja sam super gladan. Vuče, vuče, bubolenja, šta će reći poholenja? Šta će reći? Naša predstavica se zove Lana Star, ćerka moja se zove Lana i zamislili smo to tako da eto, počeli smo mi sa tim likovima da glumimo, pravimo nove likove za nove predstave. Do sada eto, već ima 8 nekih predstavica snimljenih, trudimo se da budu poučne, trudimo se da budu zabavne i neka ideja do budućnosti je da uključimo još više ljudi u sve to, pa da eto i neka druga deca glume kroz to naše malo pozorište. Nekad glumim Vuka, Prajce, Medu, Zeku, Lisicu, Žirafu, Lava i mene. I Lanu. Puno je načina da se zabavimo u tom periodu dok smo u karantinu. Naravno, moji savjet je kao i svi drugi da to ostanete kod kuće i eto, taj period izolacije provedete sa svojim najdražima onako što bolje možete. Dosta vremena i veštine iziskuje izrada lutki, koje su glavni akteri u predstavama. Predstave su dobro osmišljene, zanimljive i poučne. Marko i Lana su glumci, scenaristi i reditelji, ali se nadaju da će se njihovo pozorištance proširiti i da će uskoro još dece glumiti u ovoj maloj, ali vrednoj trupi. Ja, prase, jure me lovci, hoće da me ubiju. Znaš li možda u selu nekog dobrog čoveka gde mogu da se sakrijem? Idi kod Grege. Ja, pa ne mogu kod Grge. Njemu sam onomad kokošku zaklao. Idi kod Ute. Ja, pa ne mogu ni kod Ute. I njemu sam onomad vola zaklao. Idi kod Švikca. Ja, pa ne mogu ni kod Čiksa. I njemu sam onomad ovcu pojeo. Ja, Vuče, ti si prema svima bio zao. Pa? Kako sad traži da neko bude dobar prema tebi?